Dobre, ali ova svaki dan mora kasniti? Ma otišlo je nešto do vedri. Sad smo je vidjeli. Dobro, ajde, ajmo početi, ajde. Okej, okay, znači situacija je ovakva, ja sam sad zvao upravu i izgleda da će VD gradonačelnika biti ovaj Jasenkin zamjenik. Čekaj, ali to oni mutavi sa kockastom glavom, kako se nozio? Bolje i da je mutav nego da kirunjava voda okolo i spaljuje metke iz prski. Ali nama to ništa ne mijenja, taj datum i dalje ostaje isti. Ako mi ne budemo imali 3000 ljudi, spojit će nas sa Sinjem. Jete to lipo klizim iz jezik to nas, a kada se s nama rodija i gojija. Znači, ovako, možda bi se moglo nešto sad pomaknuti kad je ova u zatvor. U ludnici misliš, prebacile. U ludnici? Šta vi ne znate? A vidjelo se da je luda, da nema ona ništa u glavi. Kako ti znaš ko ti je rekao? Janko mi rekao. A dobro, hajde. Lako, znači, lako ćemo. Ti Švice otić do Sinja i izvidi kakva je situacija. Da ja idem u Sinj. E, ti iđeš u Sinj, ti povjerenik ili šta si, koji zbog, Boga ti, tebi će prvome reći. Ne bi ja išao sad do Sinja. Ne. Čekaj, pa šta sad, ja sam mislio da si ti s nama, šta je? A ja ti dam da se upišeš na moju adresu. Nije meni problem pronjuškat, nego ne mogu voziti, imam još noćne more od nesreće. A i šta bi vozio kad ti auto skrše? A ti ga vozi. Gdje ćeš? Ma, otišla sam do grada. Idem sutra na neki festival pa se moram nešto kupit. Da se zrihtam. Ajde, baš mi drago da uživate. Evo, kuda ja idem? a kako je Tomi, inače? Zbog Stanislava. A ne znam kaj bi ti rekla. Mislim, jako ga je to pogodilo. A znam, bar ga ja mogu razumjeti. Ma nije to isto. Puno bi mu Tomi lakše prešao preko toga da nije šutio kad smo se zaručili. Ora, pa valjda baš zato što je toliko dugo skrivao tu istinu, mu je bilo sve teže za reći. Pa sigurno se namučio boreći se s emocijama, pa zato je infarkt dobio. A eto, mnogo mu je i prije reći, pa se ništa od ovog ne bi dogodilo. Joj, Lara, bilo ga je sram. Ovdje i danas nije lako reći da ne možeš imati djecu, a kamoli prije 30 godina. Ma kako je to opravdanje? U ostalom, bili su u Kanadi. Možda su ljudi tamo ipak malo šireh vidika. Stavio je svoje osjećaje ispred njegovih i povrijedio ga je. Znam, dušo, ti si u pravu. Ali nikad ne možemo znati što nosi dan, a što nosi noć. Steno je srce slabo. Pa i Tome bi se prvi bojao od muke. Da se nešto Stanislavu dogodi, da prije toga nisu riješili odnos. Ma razgovarat će oni. Samo Tomiju treba neko vrijeme i ja to razumijem. Da. Kao i meni i Šimi. I Šimi je Kaja zatajila istinu. A evo, i maca Stanislavu. Izgleda da je to neka generacijska trauma kod nas u obitelji. Bome je. Ali svi smo se nekako izvukli i prešli preko toga. To ti hoću reći. Lakše to otpustiti nego u sebi gomilat ljutnju. Mislim, nemoj misliti da ga ja opravdavam, stvarno. I mene je to naljutilo. Pa povrijedio mi je kćer. Samo ne volim osuđivati nikoga ako ne znam kako mu je bilo. Svi griješimo. Pričat ću s Tomijem, nego reci mi kaj je s Tomi mamom. Kad ste se vi čuli zadnji put? Sinoć. Koji ti je sad, džava? To se o meni može dogoditi, pa to nema. A motor se pregrija, bit će otišao termostat. I šta ćemo sad? Nemam pojma. Mislim, treba nam ili dobar mehaničar ili šlepa da nas ošlepi. Ništa, ovi, idem ja u misto, traži pomoć. Zaglave su tu blizu, a vi ostanite tu i pričekajte me dok se vrati. Jel more? I ostatko ekipa reci da će biti sve okej. Okay. Isto okej. Okay. Ajde. Stvarno se ne sjećam kad smo zadnji put tako lijepo, normalno i iskreno razgovarali kao sinoć. Iskreno, kaj to znači? A dobro. Nisam joj ništa rekao za Mirjanu, ako na to misliš.
I hvala ti puno što nisi ni ti. Nisam, jer to moraš ti reći. I ne preko telefona, nego uživo. I znam da nisi imao puno prilike, ali mislim, mene sve više muči kad ja to znam, a ona ne. I bojim se da bi mi jako zamirila kad sam tak dugo šutila. Znam. I mene to sve više proganja. Reći ću je. Samo za to se moramo vidjeti, a ona izbjegava zaglave u širokom luku mjesecima. A istina, stvarno puno radi. I stalno je s tim producentom. Kakav producent, tata? Našla sam ju sinoć da spava s vašom fotkom na prsima. Stvarno? Da. Zato sam te zapravo izvala da ti to kažem. A Lara, čuj, stvarno... Nas dvoje smo predugo skupa i svašta smo prošli i pali i uzdigli se milion puta, pa ćemo i sad. Nemoj ti za to brinuti. Ali nikad nije bilo ovako. Baš ste se jako udaljili i bojim se da ako to potraje, da ćete samo spontano udaljiti jedno od drugog. Lara, pa nisu tolike godine braka tek tako za prebrisat ko brojke na papiru. Pa nikad ne bi otpisao tvoju mamu. Nemoj to ni pomišljati. Koja si ti zapravo osjetljiva dušica? Pa šta misliš, zašto sam dobio nadimak Svileni? Ej, Svileni, slušaj. Evo. Šta je? Šta smiješ? Pa... A, to ti s malom razgovaraš. Ej. Bog, Striček. Bog, sunce, Stričekovo. Pa dobro, šta je? Kad ćeš više doći kući, a? Daj povuci tog falšnog macana i dolazite nazad u Zagreb, ajde. Šta radiš u Zagrebu? Šta je? Okej, brzo ćemo doći, obećavam. Moram ići sad, čujemo se. Ajde, ljubavi, čao, čao. Falšni macan. Pa stvarno je pokojna Jagoda imala pravo kad je rekla da si ko Drvosić. Falšni macan. Šta se ja ne mogu našalit kad je sad sve ovo gotovo? Ne možeš. Šta ne možeš? Nego, htio sam ti reći da ne moraš danas kuvat ove svoje splačine i ovo što znaš i ne znaš. Mm-hmm. Drvosjeća te danas vodi na ručak kod Klepe. A jel? Ovako, rezervira sam, znači ja, ti, sestra Šima i Janko. Mm-hmm. Na Janjetinom proslavimo kraj borbe oko hotela. Janjetinom? E. Janjetina kruna pobjede. A nego šta će bi? Medaljončići na posteljici od avokada i u onom... Sušiju. Daj, nemoj me, zajedim te, evo ti meni u kuvanju. Vi meso, vidi, voda došla skuplja od struje. A Bože, dragi, a di to? A, evo, meni moje spasteljice. Onda, jesu meni sad svi puti otvoreni. Ivka, žao mi, ali ništa od vozačke. Kako ništa, zašto? A to, pa što odmah ne reče da je tvom poštenom bratu to malo? Sad ću mi to podebljati. Ma nije to, ne treba. Kako ne treba? Pa od viška glava ne boli, jel tako? Samo moraš ti njemu pripomenut da dobro i pošteno me ogulija. Ivka, ne radi se o tome. Onda je moga nešto napravio, bi napravio. Nego, vidite, to je danas sve... kompjuterski riješeno. Hmm? I oni su vas sad ispisali iz tog sustava i to se sad ne može izbrisat. Ispisat? E? A valjda, kako niste udali na ta liječničko, a sad vam je za koji dan 80. rođendan, ljudi su biće mislili nije više aktivni vozač i ispisalo vas. Pa djava, on je taj sustav taki. A znam, žao mi je, znam da vam to znači puno. Ali imam jednu dobru vijest. Uspio je Šime pribit van ovaj dug, kaznu, što ste morali platiti jer niste odeli na liječničko, tako da možete biti mirni, ošlo tu uzastu. Mirna? Pa kako ću sad biti mirna? Kako ću biti mirna kad su one mene sad živu ukopali? Pa kate moja, ja u životu nisam napravila jedan jedini prekršaj. Ja vozim 60 godina i Bogam bolje vozim nek sva ta mlađarija. To vam vjerujem. A pravo da vam rečem, vi meni nekako baš jeste bili... pojam u toj vašoj četvorki. Gamad, jedna birokratska. A Ivka, nemojte se ljuti. Pitala sam ja i ovog svog drugog brata, Kiku. E? Može li se išta pa njegov način riješiti? Išta, ne mere ni to. A može. Može, samo što je rekao da kad tad vas mogu uvat, pa će bi bilaje. Da vas uvate da vozite sa falsificiranom vozačkom, pa mogu vas zatvorit. Eto, gamad.
Vidiš ti kako su oni brzi kad mene treba maknuti sa ceste. A kad treba batat one lopove, one kriminalce, one političare, onda su kas puži. Nema i niti. Zjava i od njega.